Večeras je novoizabrani vođa zadruge Bane Čolak za crnim stolom birao svoje potrčke. Evo joj prilika da pokaže šta joj je Janjuš, rekao je Bane. Dosta je Mića rekao stvari u kojima je Bane loš, ali prema meni je okej. Maja i ja smo po ceo dan zajedno, svaki dan provodimo zajedno 5 mjeseci. Malo mi je to kao da smo potrčci. Nešto će se promeniti? Neće se ništa promeniti. Nije zanimljivo da stavi Maja i mene. Mi se isto družimo po ceo dan. Sve jedno mi je, rekao je Janjuš. Slažem se sa Janjušem, mi smo 24 sata zajedno, ostaće sve kako je bilo do sada, nemam nikakav problem. Više bih volela da nismo potrčci, rekla je Maja Marinković. Možda bude zanimljivo u nekim situacijama, ima logike, ali Bane nije mogao danas da me spominje kod hotela, kao da stavi Maju i tebe, to mi nije zanimljivo. Evo sada se smeje. Isto, Ana kada je ušla stavio je Anu i mene, rekao je Janjuš u nastavku.